nego ako udari sad nešto, treba da vadiš tamo na jebos. Evo, drugari, spremo se matras. Za noćne. Za noćne. Komarci. Za noćne pecanje. Kaže Slavuj, kaže, što jači dim, sad će se zapaliti. Evo ga, gledajte sad ovo. Da, vidimo i to čudo. Joj. Ajde, Rokana! Obećao si da će da dođeš. Mislim šta reći. To je stara Kajla. Slavuj. To je to. Evo ovako. U pravu je bio. To je to. Znači, Somovski zabačen. Sve u fulu. Onaj čika tamo tu isto. To je to. Idemo, drugari. Jedna mala akcija. Slavulje u potezu. Vidite štap šta radi. Ovo je Fox. Fox štap. Izgleda je nešto veliko. Ne znamo. Daj Bože da izvadamo. Javljamo se posle. Ajde, ostani tako, gusto.